Dugo sam imala protezu, možda čak i 20 godina. Jako mi je stvaralo probleme. Stidjela sam se da se nasmijem, bojala sam se da će spasti i ispasti. Ja sam jako mlada izgubila zube. Početkom nekih 20 godina sam imala. Imala sam jako problema sa zubima. Dobila sam naravno protezu, tad sam živjela u Bosni, nema se para poslije rata. Najveći problem je bio kod moje familije. Gledala sam da nikad niko ne primijeti da je to proteza i stvarno, ni moj muž čak nikad nije primijetio da imam protezu. Stvarno sam to gledala da krijem na svaki mogući način. Od djece isto svakako. Što se tiče hrane, već sam se godinama navikla. Najteže je bilo kad se nasmijem. Ja se rado smijem. To mi je bilo najteže. I slučajom društvenih mreža naletjela sam na kliniku Identalija gdje sam dugo pratila ih. Čitala naravno komentare od pacijenata kako su zadovoljni i jedne prilike sam se odlučila da ih posjetim. Došla sam tu, nažalost, kod mene je već toliko bila kost uništena da se nije moglo stvarno ništa uraditi, osim novu protezu napraviti gore, dole da se stave krunice. U međuvremenu meni je već proteze bilo preko glave, da ja se nisam s tim složila. Moj san, stvarno u životu imam sve, zdravu djecu, muža, san mi je bio samo zubi. To je bio stvarno moj san. Ali ja mislim da je to bila svako večer moja molba pred spavanje da nekad bude neka mogućnost da se išta može napraviti. Nakon 4 godine su se meni ponovo javili da postoji mogućnost za mene sa fiksnim zubima. To je, ja mislim, bio ponovo dan mog rođenja. Tu sam već neko vrijeme, radimo na tome, jako sam zadovoljna. Komunikacija je bila odlična, sve je super funkcionisalo, pregledi, kontrole, stvarno. Ja sam privremeni rad, u stvari implantate, stavila bez narkoze. Znači, uopšte narkozu nismo trebali. Taj dan sam radila jako dosta krunice, tako da sam imala dosta šprica u toku dana, da me doktor lijepo pitao da li želim anesteziju ili da probamo bez. Rekla sam da probamo bez, pa ćemo vidjeti. I uglavnom implantati su urađeni bez anestezije. Nakon kratkog vremena sam počela normalno da jedem, u stvari i bolje da jedem nego prije sa protezom. Jako sam zadovoljna. Najviše sam se radovala i to mi je na početku bio jako čudan osjećaj, dodir nepca. Dodir nepca, znači 20 godina ja nisam imala kontakt s nepcem. Što se tiče hrane, moram tu da kažem, ja sam stvarno mogla sve da jedem. Sve pomalo, polako, ali sam mogla da jedem. Da, naravno bolje se grize. Sa protezom naravno ne smiješ da grizeš, nego sjeckaš sebi komadiće. Sad mogu da grizem. Isto što me jako raduje, jabuku, to je baš ono što me najviše obradovalo. Ne osjetiš na nepce, nego direktno se guta hrana, što vrlo malo okus osjetiš. Sad naravno osjeti se okus. Dodir nepca, to je nešto predivno. Preporučila bi što prije da se odluči da dođe na pregled, na razgovor. Mislim, jako su ljubazni svi, jako lijepo protekne sve. Ja sam godinama imala strah od zubara, što me i dovelo do proteze naravno. To mi je bila neka najlakša opcija. Preporučila bi da se jednostavno što prije odluče da dođu, porazgovaraju. Stvarno, ja sam jedna osoba koja se jako boji šprice, jako se boji uopšte zubara, uopšte mirisa tog. Odlučila sam se, došla sam, presretna sam i preporučila bi svima koji imaju problema sa zubima, sa protezama, da slobodno dođu, da porazgovaraju. Sve moguće.